Pa dobro, atmosfera je dobra, stvarno posle dosta vezanih pobjeda i igramo najlepšu i najtežu utakmicu u sezoni. Utakmica određuje verovatno 99% šampiona, tako da mislim da jeste velika tenzija i sve, ali u tu utakmicu opet mislim najlepše igrati, ne treba ući toliko sa nekim presijom, zato što najlepša utakmica igra se 90 minuta, gde će biti pun stadion, gde igraš za titulu, gde daš sve od sebe i naravno s faktora dosta sreće, mislim da mi treba da pobedimo. Pa dobro, naša prednost je trenutno dosta vezanih pobjeda. Oni imaju prednost domaćeg terena. Mada ja iskreno kažem, u ovom derbiju koji sad ide 144. mislim da neće biti nekakvih prednosti, ali iskreno mislim navijači kao njihov stadion, oni igraju na svom stadionu, mislim da će biti naši navijača više, kao što u većini slučajeva na njihovu žalost. Tako da ja mislim iskreno da gde god da se igra i na neutralnom terenu ili na Marakani, da jedino bi Marakana bila naša prednost, eto, zbog naš stadion, ali kao jedna, mislim da nije njihova prednost stadion. Lopet, ajde da kažem, eto, to je jedino što njih može da izvoje, eto, i kao igri na svom stadionu. Pa dobro, na sreću, ali sreće je jako bitan faktor u futbolu, uopšteno u sportu, i mislim da ni oni ni mi ne igramo za oko dobro, ali ovde nije pitanje kako je ekipa koja igra, nego da pobeđuje i titula, i oni su ispustili sebi, su napravili ozbiljan problem, sa plus 11 su došli na plus 2, tako da mi kad smo bili otpisani od titule, eto, vratili smo se u život, vezali smo dosta pobjeda i nadam se, eto, i toj pobjedi u subotu i da ćemo posle te pobjede biti iznad Partizana i nadam se osvojiti titulu.